Treba razmisliti. Tačno. Za početak ću ofarbati kućicu roze. Sa šminkom će to dugo trajati. Bolje da koristim farbu. Tako je, sipat ću sve na krov. Wow! Kuća izgleda prelepa. Pogledajte. A sad ću uzeti četkice i prefarbati kuću iznutra. Da, odlično mi ide. Zak, to su moje četkice. Jesi normalan? A što ni u redu? I ja moram da ofarbam svoju kuću. Hej, Janice, baš si cicija. Ja bih dao tebi svoje četkice. Dobro, onda ću uzeti farbu u spreju. Tako će biti mnogo brže i bolje. Da, boja je prelepa, baš mi se sviđa. Što? Farba u spreju? Sjajno. Moje lice! Treba što pre skinuti farbu sa lica. To je smešno. Prestani da se smeješ. Kako slatka salvete. Pala mi je na pamet odlična ideja. Zalepit ću ovu salvetu na zid. Da, cool! To izgleda kao prelepe tapete. Divno. To je zanimljiva ideja. Skloni se, Zak. Imam ideju. Stavit ću lepak, a sad ću da zalepim to na Zakovo lice da ne bi virio. Hej, Janice, šta si uradila? Misliš da je to smešno? Pa nije. Moja obrva, nema je. Kako da sve vratim nazad? Treba mi moja obrva. Da vidimo. Uspelo je. Da, tako je mnogo bolje. Dakle, sad ću i ja da napravim tapete. Moram samo da nacrtam lep uzorak. Da. A sad ću iseći komade. Idealno. Hvala, Janice, na dobroj ideji. Ostalo je samo da se sve zalepi. Po celoj sobi. Ovako. Wow, ispalo je cool. Mom robotu se također sviđa. On je čak počeo da pleše, jeste vidjeli? To je bilo sjajno. A meni će trebati časopis. Ovdje ima toliko cool ideja. Samo pogledajte kakva lepa Barbie soba. Da, meni to sigurno treba. Od čega da počnem? Tačno, prvo treba staviti roze kauč, zatim fotelju i stočić, a više detalja i obavezno slike. Ovdje će moja Barbie moći da se odmara i pije čaj, a ja zajedno sa njom. Cool! A sad ću staviti ovdje ormarić, a zatim više fotelje i jastuka. Tu će moja Barbie moći da gleda televizor. Cool! Barbie, gledaj, a moći ćeš da gledaš svoje omiljene emisije. Šta je ovo? Ja sam uzeo daljinski i uključit ću ono što se meni sviđa. Obožavam show sa robotima. Janice, tako su smešni. Zak, da li možeš da mi nasmetaš? Gledaj svoje posla. Dobro. I moj robot ima televizor. Okačit ću ga na zid. Ovdje će stajati stočić, a po krajevima ogromni zvučnici za muziku. I okačit ću postere. Da, a tu će biti fotelja. Tu ću staviti policu sa stripovima. Moj robot će moći da pleše ovdje. On obožava elektronsku muziku. Gledajte ga. Ne, kakve bučne komšije imamo. Užas. Zak, isključi to odmah. Dobro. Odlično, tako mnogo bolje. Hvala. Spremna sam da ti dam fotelju za tvog robota. Kako dobra fotelja, hvala. Stavit ću u dnevnu sobu. I tu će još biti PlayStation. Obožavamo da igramo igrice. Dakle, ja sam završio sa ukrašavanjem prvog sprata. Moja kuća je sigurno bolja nego kod Janice. Gluposti. Moram što pre da napravim drugi sprat, a moja Barbie nema gdje da spava. Ja sam našla za tebe krevet, pogledaj. Tu ćeš moći da spavaš. Ali to još nije sve. Napravit ću još za tebe stočić gdje ćeš moći da se šminkaš. Tako je, uvek ćeš biti najlepša. Barbie, jesi zadovoljna? Čekaj, šta je to? Pa ne, odeća malutke Barbie ne može da leži na podu. Našla sam odlični ormar. Stavit ću u njega svu prelepu odeću malutke. Tako je. A Barbie, hajde da se presvučemo.
Ova haljina ti tako lepo stoji. O, da, divna si. Zak, kako ti se čini? Da li je slatka? Pa ne baš. Odlazi. Ne slušaj ga, Barbie. On ništa ne razume. Što si me uopšte pitala? Dobro, ja ću napraviti mnogo bolju spavaću sobu. Moj robot će imati spavaću kapsulu. Ukrasit ću je prozorima sa pogledom na svemir. A tu ću staviti časopise i hranu. Moj robot ima mnogo različitih stvari. Sve to treba da se rasporedi po policama. Tu će biti fotelja, a ovdje teleskop. Odlično, jel da, Janice? Onako? Ali nisi još vidjela osvetljenje. O, to već izgleda zanimljivije. Wow, koliko zvezda! Cool! Šalim se, a ni nešto ne sviđa mi se. Što? Znam da ti se svidjelo. Ne laži. Da, moj robot je najbolji. Šta je to sa mojim robotom? Odakle dolazi ovaj zvuk? Pa to krči stomak mog robota. Gladan je. Ne brini, sad ću te nahraniti. Da vidimo šta ima u frižideru. Samo povrće i voće. Odvratno. Sad ću da popunim frižider stvarno ukusnom hranom. I to će biti pizza. Cool. Obožavam picu. Stavit ću još nekoliko kutija ovdje. Da, kao što ste shvatili, na trećem spratu će biti kuhinja. Tu će biti sto, a ovdje špored. Mada čekajte, šta će mu kuhinja? On ne kuva. Sklanjam to, a bolje da stavim automate za igrice. To je mnogo zabavnije. Cool, vidim da moj robot uživa. Janice, šta radiš? Skupljam povrće i voće. Moja Barbie to voli. O, da, sjajno. A sad ću da stavim sve to na policu. Jabuka, paprika, banane. Mada ne, predomislila sam se. Bolje da stavim tu torbice i cipele. Da, to je mnogo bolje. Super! A umjesto kuhinje ću staviti šipke za odeću. Da, mojoj Barbie je potrebna posebna garderoba. Ona ima baš mnogo odeće. Tako je. Ovdje taman ima mesta za svu njenu odeću. Ništa gore nisam video. Zak, odlazi, smetaš mi? Vidi, ja imam nalepnicu robota. Da li liči na mog? Zalepit ću na krov da bi svi znali da je to kućica mog robota. Baš sam dobro smislio, jel da? I ja imam nalepnicu. To je moja Barbie i svi će znati da je ova predivna kuća moja lutke. Wow, Zak je napravio odličnu kuću za svog robota. Izgleda super, tako tehnološka i pametna. A šta je kod Janice? Wow, pa to je prava roza Barbie kuća, kao sa naslovne strane časopisa. Imam još jednu tajnu u kući. Ako se pritisne ovdje, pojavit će se soba za upravljanje. Stavit ću ovdje mog robota. Pogledajte kako cool blaster ima. Super. Cool. Što? Tajna soba na krovu? Da. I ja imam slatku sobicu na krovu. Tu je njena omiljena fotelja i njeni kućni ljubimci. Da, oni žive ovdje. Preslatko. O, da. A moja Barbie je srećna, a znači da sam i ja srećna. Ostalo je samo napraviti dvorište za moju Barbie. A prvo treba staviti travnjak. Tako je. A zatim ležaljku, par patuljaka i suncobran. Lepota. Što? Ozbiljno? Ja imam mnogo bolju ideju. Napravit ću plavi pod. Zatim ću staviti svu tehniku za let u svemir. Eto. Moja kuća je bolja. Ne moja. Dakle, pažnja. Napišite u komentarima čija vam se kuća više sviđa. Hajde još jednom da pogledamo kućicu Barbie. A sada da ocenimo kućicu. Dakle, hajde da vidimo šta se krije ispod ovih tajanstvenih kutija. Wow! Pa to su kućice. A Mija će praviti kuću u stilu McDonald'sa. A Tracy u stilu Baskin Robbins. Mene je malutka donela sos. To je odlična ideja. Hajde da ofarbamo kuću sosom.
zidovi ću ofarbati senfom, a krov neka bude crven. Koristit ću kečap. Ispalo je slatko. Tracy, a šta si ti smislila? Ja topim sladoled uz pomoć fena. Ostalo još malo. Hajde, brže. O, gotovo. A sad ću sipati sladoled na kuću. Wow, sad je roze. Kakav je to tobogan, Mija. Smislila sam da stavim ovdje ovaj tobogan da bi moja lutka mogla sa drugog sprata odmah da stigne na prvi, a dole čeka bazen sa lopticama. O, to je baš dobra ideja. I ja ću staviti tobogan. Da. I dole također bazen sa lopticama. Pogledaj, Tracy, šta sam još smislila. Hoću da ukrasim kuću pomfritom. Sad ću na sve prozore staviti ram od pomfrita. Da. A zatim ću izvaditi burger i oduvati sa njega susam direktno na kuću. Wow! On je sada u susamu. Sjajno! To nije loše. A ja sam smislila ramove za prozore u obliku glazure sa šarenim konfetama. Izgleda tako slatko. Da, baš mi se sviđa ta ideja. Zatim uzimam kornet, lomim ga na 2 dela i pričvrstit ću ga za kuću. A unutra ću dodati plavi krem. Sad će na mojoj kući biti sladoled. Wow, svaka čast, devojke. Hajde da vidimo šta će biti dalje. O, brat, a jesi li sigurna da znaš da kuvaš? Sad će u kućici biti požar. A Mija, brzo popravi to. Nema veze, već sam našla idealnu kuhinju. Treba je samo instalirati. Biće sa aparatom za piće, fritezom i roštiljem za pljeskavice. Ovdje će moja lutka sigurno moći sve da spremi. Da, to je savršeno. Moja lutka je napravila mini pomfrit. Sad ću ga probati. Ukusno. Jao, nešto sam žedna. Oho, već mi je sipala mini čašu kole. Hvala puno. Dakle, nastavit ću da sređujem kuhinju. Ovdje će stajati police za namirnice, a tu ću postaviti sto za izdavanje narudžbina. Okačit ću plakate i staviti ekran za reklame. Da, sada moja lutka može da prima narudžbine. Moći će da zaradi. Od prve zarade smo kupili stolove i stolicu. Gledajte. Mada znate, ova stolica je prošljive. Grozna je, a uopšte se ne uklapa u naš stil. A bolje da stavim fotelje u obliku burgera. Da, to je druga stvar. Čak sam se i umorila. Tracy, što radiš? Kakav ukusan burger. Nisi mi pričala da imaš tako ukusne fotelje. Tracy, daj mi! Kako si smela da ga pojedeš? To je moje! Ali on je tako lep. Molim te. Dobro, i ja ću napraviti kuhinju za moju lutku. Rasporedit ću sve potrebno za pravljenje sladoleda. Različite konfete, sirupi i tako dalje. Odlično. Moja lutka će moći da sastavi bilo koji sladoled koji budu želeli klijenti. A ovdje ću staviti frižider. Tu će biti sto sa sladoledom raznih ukusa. Stavit ću još stočiće i fotelje u obliku sladoleda, a na zidove ću okačiti plakate. I još ću instalirati aparat za sladoled. Da vidimo kako radi. Stavljam novčić. Čudno, ne odgovara. Treba uzeti veći. Hoće li ovako uspjeti? Da, super! Sad ću probati. Wow, ovo je prelepo. Stop, šta se dešava? Moja lutka se smrzla. To nije u redu. Smislila sam. Uzet ću papir i seći ću ovakvu šaru. A zatim ću dodati detalje. Da, tako je. Pogledajte, ispala su prava vrata u obliku sladoleda. A zalepit ću ih ovdje. Savršeno. I ja sad imam vrata, ali u obliku pomfrita. Da,
savršeno su se uklopili ovdje. Eto, završili smo sa prvim spratom. Jo, kakva komplikovana igra. Treba se maksimalno koncentrisati. O ne, lutko, ne sada smetaš mi. Pa šta je bilo? Jo, izvini, moja draga. Još nismo završili tvoju kuću, da? O, hajde da ti napravim zonu za igranje. Ovdje će stajati konzola. Na zidove će okačiti plakate. Tu će biti garderoba, ovdje krevet u obliku burgera. Možeš da se odmoriš. Hajde, uživaj. Jao, Mija, tvoja lutka je već ogladnela. Šta ćeš da radiš? Znam šta da radim. U ovom krevetu ima tajna polica, a unutra je led burger. Prijetno? Odlično. Sada mogu da igram telefon dok moja lutka igra konzolu. Mija! Ja, ona mene čuje. Dobro, neka je. I ja ću napraviti spavaću sobu za lutku. Ali moj krevet će biti od sladoleda. Obožavam sladoled. Dakle, stavit ću krevet, okačit ću plakate, raširiti tepih. Tu će biti ormar, ogledalo i aparat sa konfetama. Da, sada moja lutka može ovdje i da odmara i da jede kad god poželi. Sjajno, uvek sam sanjala o beskonačnom sladoledu. Dakle, hajde da probamo sladoled koji je napravila moja lutka. Super! Mija, baci 5. Ja, dobro, ona je zauzeta. Drugari, napišite u komentarima čija vam se spavaća soba više sviđa. Mija! Ona me i dalje ne primećuje. Dobro, ja već pravim treću sobu. Želim da stavim ovdje tobogan, bazen sa lopticama i igračke. Okačit ću plakate na zidove, a tu će biti ljuljaška. Moja Barbie obožava da se ljulja. Sjajno. Mija! Jao, Mija, ovo mi je dosadilo. Odmah mi daj telefon. Ponašaj se normalno. Treba da pravimo treću sobu. A koliko sam igrala? Potpuno sam izgubila pojam o vremenu. Moje oči su već crvene. Eto, stavi hladan sladoled. Odlična ideja, hvala. O, da, bolje mi je. Dobro, a sada treća soba. Ovdje će biti kućni bioskop. Stavit ću burger, televizor, okačiti plakate i dodat ću zvučnike sosove, a tu će biti fotelja. Sada naše lutke mogu zajedno da gledaju smešne klipove. Cool! Da, uspele smo. To je super. Naše kuće su ispale tako svetle. Mija, svaka nam čast. Daj 5. Eto! Zdravo, zdravo! A šta bih htjela da jedem? Tačno! A želim burger, molim vas. Vaša narudžbina je pripremljena. Sad će Bras pripremiti savršen burger za vas. Prvo treba promešati mlijeko i brašno. Aha, mešam. I stavljam lepinju da se peče. Ali prvo moram dodati susam. Eto, savršena lepinja je spremna. Sad je treba preseći na 2 polovine. Sastavljam burger, lepinja, pljeskavica, salata, sir i lepinja odozgo. Gotovo. Miris je prelep. Prijatno, Barbie. Ovo je baš ukusno, hvala. Baš nam je drago. Kod moje Barbie je došao klijent. Hajde da napravimo sladoled. Šta vi želite? Dajte da razmislim. Ja sigurno želim ovaj sladoled. Važi. Dakle, sečem i jagodu. Tako je. Zatim gnječim je u pire. Odlično. Nakon toga gnječim borovnicu. I dodajem malo pavlake. Mešam. Da, dobila sam raznobojni sladoled. Uzimam kornet i sastavljam roze kugla, zatim plava i konačno bela. Gotovo. Sad ću da probam. Ovo je baš dobro. Devojke, svaka vam čast. Odlično ste odradile.
Sad imate kuću za ljubitelje burgera i posebnu kuću za ljubitelje sladoleda. To je sjajno! A šta se vama više dopalo? Pišite u komentarima. Želim da me u prvoj rundi obradujete ukusnim sladoledom. Sladoled? Još nikad ga nisam spremala. Nadam se da ću uspjeti. Zar je sladoled hladan? Znači da će sigurno biti potreban led. Treba ga staviti u blender i samljeti. Jess, izgleda da si zaboravila da zatvoriš blender poklopcem. Nema veze. Osvetit ću ti se. Tako je. Joj! Zašto? Kakav užas! Kako hladno! Ovo uopšte nije smešno. Ali moram da priznam, padanje je bilo čak korisno. Našla sam poklopac. Dakle, sad mogu mirno da sameljem svoj led. To je to. Sada ovaj led treba staviti u neku čašu. Da, ova će biti taman. Ostao je najvažniji deo. Zaliti led ukusnim gaziranim sokom. Ja sam uzela 2 ukusa Fante. Fantu vole svi. Baš je cool, jel da? Kakav je to sladoled? To je običan led sa sokom. A moj čudo aparat je skoro napravio pravi sladoled od jagoda. Dalje treba da stavim kalup. I pažljivo da ga zapunim sladoledom. Dobit ću pravu tortu od sladoleda. Zar to nije cool? A sad ću izravnati svoju tortu. Da bi bila lepa i ravna. Da, tako je. Sad mogu odneti to u frižider. To će biti nevjerovatno jelo. Vidjet ćete. Kakav je to zvuk? Kako ste dosadni? Kod mene samo način sečenja jagode je zanimljiviji nego ceo vaš sladoled. Gotovo. Testera mi više nije potrebna. Jagode su ukusne. Dalje ću sipati ovdje mleka i dodati gumene crve. Njih sigurno svi vole. Ovo treba dobro promešati. A sad je vreme za tečni azot. Da bi moj sladoled bio najhladniji. To je to, moja torta je već spremna. Sada treba skinuti ovaj kalup. I uzeti kalup drugog oblika. Moja torta će imati puno slojeva. Izgledat će kao pravi dvorac. O, da, lepota. A ja ću svoj sladoled servirati u simpatičnoj čaši obliku lobanje. Mislim da izgleda super. Oho, ali tvoj dvorac je dobar. Neću ti dati da pobediš. Da, tako je. Mali dinamit će mi pomoći. To je to. Nastavljam da kuvam. Pogledajte kakav mozak sam napravila. Lepota. O, kako cool. Neverovatno. Još nikad nisam vidjela takav sladoled. Moram ga probati. U stvari, ostavit ću ga za kraj. Prvo ću probati ovo. Jao, fuj. Kao da je neku Fantu pomešao sa vodom. Odvratno. A sad ću probati srednji sladoled. Izgleda zabavno. Žele crv? Cool. Da, ukus nije loš. Sviđa mi se. Ali glavni kandidat na pobedu je ispred. Pravo vreme da probam dvorac od sladoleda. Divno. Ovo je nevjerovatno ukusno. Želim da pojedem svaki kornet. Joj, dinamit. O, šta je to bilo? Jadna moja torta. Uspelo je. Pa ne. To je bilo suviše opasno. Pobedila je sreda. Čestitam. Ja sam rekla. U drugoj rundi svako od vas treba da me počasti picom.
Zanimljivo. Samo što ni picu nikad nisam spremala. Ali nadam se da ću uspjeti. Gotovo testo je nekako suviše tvrdo. Bolje da napravim slatku picu. Sophie voli slatko, tako da imam sve šanse na pobedu. Za početak treba da istopim marshmallow. To ću uraditi uz pomoć fena. Gotovo. A sad ću dodati malo kokica. Ovo već izgleda jako ukusno. A ja još nisam završila. Dakle, promešat ću to sve, tako je. O, da, divno. Pogledajte kakva lepota. Jao, kakva je to ruka? To nije obična ruka, to je stvar. Stvar mi pomaže da izmešam testo za moju buduću picu. Ajoj, ne ide joj baš nešto najbolje, baš je smiješna. Stvar to radi prvi put. Dobro, dosta priče. A vreme je da se sprema pizza. Treba napraviti od testa palačinjak, posle čega premazati ga kečapom. Tako je. Dalje ide sir. Narendat ću ga gore. Odlično, nacrtat ću nešto uz pomoć sira. Ali to nije sve. Sad mi trebaju masline. O da, divni paukovi, šteta što nisu pravi. Devojke, ja picu spremam ceo svoj kuvarski život. Tako da se možete odmah predati. Usput, moja pizza će biti šarena, tako da će biti najlepša. O da, pogledajte ovu lepotu. A vreme je da ispečem svoju picu. Idemo. Gotovo. Jao, ko je pustio ovu nenormalnu kuhinju? Čekajte, sad je i moja pizza spremna. Pa dobro, hvala ti onda sreda. Što? Već su završili? Moram i ja da požurim. Dodat ću još neke slatkiše. Naprimjer, malo nutele, žele medvede i naravno Skittles bombone. Sophie, možeš probati. Wow, sve pice izgledaju veoma ukusno. Probat ću prvo ovu slatku picu Jess. Nije baš zgodno jesti rukama. Ukusna je, ali suviše slatka. A vreme je da probam sredinu picu. Baš je ukusna, da. Čekajte, šta je to? Masline? Fuj, mrzim ih. Odvratno. Ostalo je da probam posljednju picu. Nadam se da me neće izneveriti. Izgleda cool. O, da, obožavam sir. Da, divno. Ovo je najbolja pizza u ovoj rundi. 100%. Čestitam. Da, odmah sam vam rekao da sam najbolji u pizzama. U posljednjoj rundi spremite za mene slatki muffin. Biće urađeno. Jess, hoćeš li možda skloniti telefon? Ne čuješ me? Pa dobro, skloni telefon. Tako je bolje. A vreme za kuvanje? Dobro. Ja ću spremiti za Sophie neobičan kolač u čaši. Sipat ću unutra kakao i malo brašna. Tako je. A sad ću dodati jedno sirovo jaje, malo šećera i sode i naravno mlijeko. To je to. Sad ovo treba promešati. Uradit ću to uz pomoć ovakvog malog miksera. Baš je moćan. Cool. To je to. Sada stavljam svoj kolač u mikrotalasnu. Odlično. Ostalo je samo malo sačekati. A vidite kako je sve lako. Gotovo. Vadim. Wow. Pogledajte kako cool. A vreme je da ukrasim svoj kolač. Tačno.
Dodat ću ovaj šlag. Mislim da je dovoljno. I također ću staviti malo M&M's bombona. Sophie ih mnogo voli. Pogledajte kako slatko je ispalo. Oduševljena sam. O, kuva klupa. Sreda, šta to radiš? Ništa posebno. Prosto želim da izdrobim Oreo keks. Gotovo. Ovo će biti osnova za moj kolač. Potreban je nekakav materijal koji će da slepi sve ovo. Da, čokoladni sirup, savršeno. Sada dobijenu masu treba dobro izmešati i napraviti od nje mali kolači. Da, odlično mi ide. Mislim da će se Sophie dopasti. Sreda, to izgleda strašno dosadno. Nemaš ti pojma da praviš prave kolače. Sad ću ti pokazati kako treba. Već sam napravio testo. Sad to treba sve staviti u rernu. Odlično. I još ću lepo servirati svoj kolači. Sipat ću u čaše puno šarenih konfeta. Da, tako je. Skoro sam završio. Došlo je vreme za fil. Da, tako je. A na njemu ću nacrtati neku slatku facu. O, da, divno. Svaka mi čast. Fu, kako je ovaj kuvar naporno sladak. Moj kolač će biti u obliku groba i iz kog će uskoro izaći zombi. Mislim da je to genijalna ideja. Pogledajte kako je cool ispalo. A posle ću posuti to sve čokoladnim mrvicama koje izgledaju kao zemlja. Savršeno. O, pala mi na pamet još jedna genijalna ideja. Stvar, dođi ovamo. O, šta je ovo? O, odsečena ruka. Kakav užas. O ne, jadni moji kolači. Šta sad da radim? Stvar, na tebi ću servirati svoj kolač. Dođi ovamo. A ti si izgubio kuvaru? Kako da ne? Popravit ću sve. Ima još vremena. Hajde, brže, brže. Moram da stignem. Hej, stanite. Nemate više vremena. Želim da probam kolači. Hajde, dajte mi. Zanimljivo. Jo, Sam. Šta je ovo? Sreda, ti si kao i uvek. Još nikad nisam jela kolači u obliku groba, ali to je baš ukusno. Sviđa mi se. Stvarno cool. Jo, šta je to? Ruka? Kakav užas. I ona je dirala ovaj kolač. Fuj. Jess, ostala si samo ti. Nemoj me izneveriti. Tvoj muffin u šolji izgleda veoma cool. I ukus je dobar. Neverovatno. Jess, čestitam na prvoj pobedi. Napokon. Tako sam dugo ovo čekala. Dobrodošli u novi izazov. Za početak uradite nešto sa lubenicom. Dobro, unuko. Ne plašite se, sve u redu. Dakle, ovo je višak. A sada, da, tako je. Sad su tu komadići. Dodat ću jagode i želatin. Lubenični žele sa jagodama, gotov. Svaka mi čast. Da vidimo šta je ispalo. O, da, prelepo. Wow! Da vidimo. Pa da, očekivano od bake. Gledajte šta će biti kod mene. I još par minuta, sad čekajte. Aha. I seći ću tu, ovde. I još malo. Gledajte. Ispao je lav. Baš mi se sviđa. A ja imam lubenični žele sa različitim punjenjem. O, sve je tako ukusno, gledajte.
O, da. Ja sam genijalna. A ja ću baciti to. Op, uhvatila sam. Ovo je tako ukusno. A žao mi je što se sve završilo. U stvari, da! O, sve sam pojela. Jao li, šta sad da radim? Draga, zar si sve pojela? Da, bako, šta da radim? O, Fanta? Baš ti hvala. Čekaj li, šta da radim sa ovom Fantom? Nemam ideje. O, Skittles? Hoću još. O, još slatkiša, super. Sipat ću marshmallow, žele bombone i Skittles u lubenicu. Zatim ću sipati pića, da, i sve to promešati. Eto, bako, hoćeš da probaš moju slatku supu? Daj da vidim. Sad ću probati. Kako slatko. A ja ću servirati svoje kriške sa želeom. Eto, sad je to slatka pizza. Ovo je višak. Hoćete da probate? Pa ne morate. O, šta je to? Nije loše. Naravno, napravio sam pravo remek delo. Dakle, Lilian, probaj. Kako mnogo svega. Prvo me zanima ovaj koktel. Sad ću probati. O, ovo je tako slatko. Wow, ne mogu da verujem. To je pizza od želea. Šta da probam? Uzet ću ovaj komad. Tako slatko. Odlično, sviđa mi se. Probat ću i ostale komade. Svaki ukus je super. Opa! To je lav. Kako je dobar. A kakav je ukus? O, kako sočni lubenica. Ovo je sigurno moj favorit. Lav je pobedio. Da, ja nisam ni sumnjao svoju pobedu. Hoćete mi spremiti hot dog? Molim vas, gladna sam. O, sve jasno. Ti, jaje će biti moja. A daj mi. Trebaju mi. Sad ću te je naučiti pameti. Eto ti. Razbit ću jedno jaje, a zatim drugo. A u razbijene jaje ću dodati brašno i umesit ću testo. Šta radite? To je moje. Jel svima jasno? Da, ja sam snažan. Dakle, u brašne ću razbiti 2 jaja. Tako je. Zatim treba umesiti testo. Eto tako, da. Odlično mi ide. Ups. Jao. Tačno, smislila sam. A lepinje za hot dog će biti u obliku kuca. Eto. Ispalo je preslatko, jel da? Sada to treba staviti u rernu. Tako je. Sada mogu malo odremati. Jao, šta je to? Nešto gori. Moj šešir. Kako si smeo? Bako, šta radite? Gledajte, moje lepinje je savršena. A ne, moja je bolja. Nije, moja je bolja. Moja je bolja. A ne moja. Kako lepo miriše. O, kakve lepe lepinje. Bako, čekajte, moram probati. A sada drugu. A znate, bakina lepinja je bolja, da. Sad ću i ja svoju napraviti. Dakle, odseći ću ovdje i ovdje malo. Aha, tako je. Unutra ću ubaciti 2 viršle. Gotovo. A od šargarepe će ispasti odlični točkovi. Vžu! Šta se dešava? Bako, šefe, šta je bilo? Prestanite! Vi ste kao deca. Bako, nastavi da kuvaš. Jel da? Dobro.
U kucu ću staviti višle i dodat ću ukusne soseve. Naravno, neću zaboraviti na sir. Pa, kako vam se čini, jeli? Neću da komentarišem to. Dobro, i ja sam skoro završio. A viršlu u obliku spirale ću staviti u lepinju. Tako je, dodat ću šargarepu, zelenilo sos i prženi luk. Tako je, hot dogovi moraju biti vrući. Sa tim će pomoći roštilj. Da, zatvaram i gotovo. Koliko dima. Dobro. Lilian, probaj. Prijatno. Ovdje čak i roštilj. Jahu, koliko dima. Dobro, probat ću. Ukus je očigledno bolji nego izgled. A šta još ima ovdje? Kakvo slatko kuće. Da, ukusno je. Opa, doda u to, ozbiljno? Da, to je 100% pobednik. Da, hvala, ja sam najbolja. Šta se može napraviti od limuna? Tačno, hoću limunadu. Limunada? Nema problema, unuko. I ja znam od čega da počnem. Dakle, ovi limuni nisu pravi, ubrat ću sveže. Eto, savršeno. Sada treba iscediti sok. Da. Eto. Zatim ću dodati vodu. I dodati kriške limuna. Nečega nedostaje. Znam. Tačno, ja imam žalfiju. Dodat ću grančicu za lepu boju i prijatan miris. Lepota. Prava domaća limunada. Sviđa mi se. A sa ovim mogu ukrasiti šefa. Lepota. Što? To nije muška stvar. Sad ću vam pokazati kako se pravi najbolja limunada. Gledajte pažljivo. Dakle, treba mi limun. A zatim divne šljokice. Sipat ću ih na limune. Da. Divno. Zatim ove sjajne limune stavljam u veliku čašu. Tako je. A posle ću dodati žele kockice. A uz pomoć svog saturatora ću moći učiniti običnu vodu gaziranom. Odlično, zatvaram, uključujem i čekam. Mislim da je dovoljno. Eto, moja neverovatna limunada je gotova. Završio sam. Šta on radi? Hvala. Šta je, hoćeš i ti limunadu? Dobro, sad ću ti nasuti. Eto, izvoli, prijatno. Nema na čemu, doviđenja. Šta je? Ups, ostalo mi je sasvim malo za Lilian. Wow, kakve su ovdje limunade? Zašto ovdje prazno? Fuj. Dobro, probat ću prvo ovu limunadu. Super, svidjelo mi se. A šta je ovdje? To je nešto zanimljivo. Limunada sa šljokicama. Ozbiljno? Nevjerovatno. I jedva čekam da probam. Da, to je jako ukusno. Šefe, ti imaš najbolju limunadu. Čestitam. Da, sve sam... Ja sam smislila šta želim. Hoću tortu. Ona obavezno treba da bude okrugla. Čekam vaše varijante. Naravno, sad ću početi da sastavljam tortu. Potrebne su mi kore. Svaki sloj kore ću premazati velikom količinom fila. Također moja torta će imati puno slojeva. Na kraju stavljam lepu koru i to je to. Odlično. A sada uzimam najoštriji nož i pravimo torte oblik kruga. U ovo vreme mogu da popijem kafu. Uspelo je. Ali to nije sve. Sad čekajte, sad ćete sve vidjeti. Uzimam sirup. Prvo ga treba probati. O da, baš je lep. Koristit ću 2 vrste sirupa. O da, divno.
I još 2. Super. Zatvaram komadićem kore. A sada uzimam poslastičarske kese sa filom. O, baš je ukusan. Iscedit ću fil na tortu. Tako je. I napravit ću lep šareni uzorak. O, da. Izgleda baš lepo i sjajno. Ja sam oduševljen. Svaka mi čast. Hej, šta je ovo? Čokolada? Kome je isprljao baka? Pogledajte šta ste uradili. O, stvarno? Hajde da obrišem. O, baš mi je žao. Okej, neću da te diram. Onda ću nastaviti da kuvam. Uzet ću čokoladu, a nju treba istopiti. Tako je. Odlično. A nakon toga ću dodati malo meda. A med je mnogo sladak, a i zdrav u isto vrijeme. Sada sve domešam. Oh, kakav miris. Oduševljena sam. Odakle se ovdje pojavilo toliko pčela? Odlazite, mrš! A vi mi smetate. Dobro, sad će vas prebiti. Hajde, sad ću da padnem. O, kakva je to galama? O, šef je pao? Pa dobro, dešava se. Nastavit ću da spremam moju tortu. Ispalo je super čokoladno žele. A njega treba sipati unutra torte. Tako je. Odlično. A dalje ću posuti tortu čokoladnim mrvicama. Nevjerovatno. Torta podsjeća na ogromnu bombonu. Divno. A čime je zauzet moj unuk? O, Martine, hajde da ti pomognem, ili? A baka uvek će da ti pomogne. Gledaj, otvorilo se. Hvala, bako. Probat ću žvaku. Ukusno. Hoću da je sedim u svoju tortu. O, baš lepa boje. Što? Nema više? Tog je baš malo. Dobro, sad ću uzeti hubabubu. Super. Obmotat ću celu tortu. Tako je. Super. Bako, vidi, ja sam uspeo. Bravo, mili. Sad čekajte me, ja sam sa vama. Hajde da pokažemo tortu malu Jennifer. Wow, a vi ste uradili baš to što sam ja htjela. Prvo ću probati ovu roza tortu. Sad ću je preseći. Da vidimo šta je unutra. To je roza žele. Sad ću probati. Izgleda da je to žvaka. Super! Sjajno! A sad ću probati samu tortu. I ona je baš lepa. Idemo dalje. Na redu je... O, čokoladna torta. A da vidimo šta je unutra. Wow! Ne mogu da verujem. To je tečna čokolada. Ja sam oduševljena. Jedva čekam da probam. Obožavam čokoladu. Ovo je tako ukusno. Meni se svidjelo. A šta još ima? Šta? Šarena torta? A šta je unutra? O da, tako sam i mislila. Šareno punjenje. Izgleda baš lepo. Sad ću probati. O da, to je preukusno. Ne mogu da prestanem da jedem. Dakle, znate šta? Ja sam odlučila. Pobedio je šef 100%. Ja nisam ni sumnjao da naša Jennifer ima dobar ukus. A sada sam toliko ogladnela da želim da pojedem pastu. Hajde, čekam vaše recepte. Iznenadite me. Odlično. A meni je već došla ideja. Uzet ću špagete. Oni su suviše dugi za moju šerpu. Slomit ću ih. Tako je. Stavljam u vodu. Eto. O ne, šta sam ja to upravo video? Nije mi dobro. Hoću što pre da zaboravim taj užas. Okej, počet ću da radim. Uzimam šejker. Unutra dodajem mleko, brašno
i jaje. Zatim malo čokolade. A sada mešam to sve. Tako je. Odlično. Sada imam čokoladno testo. Treba napraviti pastu. Zato imam specijalni uređaj. Sa njim ću brzo napraviti čokoladne rezance. Bako, ne smetajte mi. Dakle, iscedit ću sve pravu šerpu sa vodom. Odlično. Sada čekam kada se sve skuva. Gotovo. Prebacujem sve u kantu i završio sam. Ha! Ja imam nešto mnogo bolje. To su makarone. Stavit ću ih u kalup. Tako je. Preko stavljam mozzarelu. Odakle tolika galama? Martine, prestani. Daj mi taj čekić. Dalje treba da izgnječim paradajz u pire. Gnječim. Tako je. Napravila sam paradajz sos. I prelivam svoj jelo. Lepota. A zatim dodajem sir. Odlično. I šaljem svoju pitu u rernu. O, mili, šta to radiš? Pokušavam da izvučem špageti iz šerpe. Zalepile su se za dno. Jao, fuj, to je užasno. Šta da smislim? Tačno. Skuvat ću instant nudle. To će biti brzo i ukusno. Aha. I to je to. Gotovo. Jennifer, probaj. Ajoj, prijatno, draga. Wow, svaka vam čast! Probat ću prvo čokoladnu pastu. Ovdje su čak i čokoladni štapići. Nevjerovatno. Sad ću probati. Ova pasta je čokoladna. Sviđa mi se. A kakvi su štapići? Ekstra su. Ja volim čokoladu. Idemo dalje. A šta je ovo tako lepo? Pita od makarona. Zanimljivo. Sad ću probati. Oho, to je ukusno. A ništa slično ranije nisam jela. Svidalo mi se. A šta je još ostalo? Ovo je nešto čudno. Jesu li ovo instant nudle? Pa... Dobro, sad ću da probam. Možda će biti ukusno. Zanimljivo, ali... Pobedile Baka! O da, pobeda je moja. Tako sam srećna. Hvala, mila. Sad mi napravite hot dog. Ajde, to je posljednji zadatak. Okej, ali moram malo da razmislim. Šta da spremim? Šefe, šta radite? Hej, to je moj čips. Martin, potrebno mi je samo pakovanje. Hvala. Unutra ću staviti mleveno meso. Dalje ću koristiti vatru za pripremu. A sada vadim ukusnu viršlu. Odlično. Zatim uzimam meku lepinju. Nju treba preseći. Sa tim će se snaći moja testera. Joj, šta radite? Dosta, neću da vam dam. Ajoj. Onda uzimajte, jer sam lepinju već isekao. Zatim ću staviti unutra ukusnu viršlu. Posuti sve krastavcima i prženim lukom. A sada prelivam sve kečapom i senfom. O da, kako je dobro ispalo. Svaka mi čast. Ajoj, ja sam ponovo sa vama. Sa mnom je sve u redu. Dakle, ajde da razvučemo testo. Na oklagiju ću sipati malo brašna i razvaljati testo. A sad ga treba iseći na trake. Uzet ću jednu traku i uviti viršlu u testo. Tako je. Stavljam sve viršle na pleh i šaljem u rernu. Eto, ostalo je malo sačekati.
Bako, a ja imam samo lepinju i nemam viršle. O, hvala, bako. Mogu da napravim hot dog. Ups, viršla se slomila. Ništa neće uspeti. Šta da smislim? O, a šta ako napravim slatki hot dog? To je genijalno. Dakle, uzet ću Twix. Napravit ću mu glavu, šapice. A od karamele ću napraviti uši i repić. Da, tako je. Odlično mi ide. Pogledajte kako slatko. To je čokoladni pas. A bravo! A vidimo, jelo? Ju, bako, šta je sa tvojim hot dogovima? A šta nije u redu? Meni se sviđa. A poliću ih sosom i ukrasiti peršunom. Eto, to je to. A može da se proba. A prijatno, mala. Želim što pre da probam sve ovo. Počet ću sa najvećim. Probat ću. Ukusno. A šta je dalje? Ovo izgleda baš čudno. Ali dobro, probat ću. Peršun. Mrzim zelenilo. A šta još ima? Wow, kakav sladak čokoladni pas. Preslatko. Sad ću probati. Jako ukusno. Obožavam Twix. Martin, pobjeda je tvoje. Čestitam. To, ja sam pobedio. Hvala, sestro, tako sam srećan. Oho, toliko ukusnih stvari. Ovo su nudle. Samo što Dijana ima najmanju porciju. Neka ona počne. Ali pre toga, hajde da pogledamo druge porcije. Nancy ima čak 10 slojeva nudli. To je cool. A koliko je kod Chloe? Wow, 100 slojeva nudli, izgleda ukusno. Hajde da počnemo. Wow, ove nudle su stvarno ukusne. Devojke, ja imam sa ukusom Coca-Cole. Veoma mi se sviđa. Što? Nema više. Šteta. Ko je sljedeći? Ups, nisam namerno, izvinjavam se. Jao, kako gadno. Dobro, sad jemo red. Pogledajte šta imam. Ovo je električna viljuška. Ne moram je okretati, jer se nudle same uvijaju. O, divno. Moje nudle su sa ukusom KitKata. To je moja omiljena čokolada. Jao, nisi se na vreme uključila. O, divno. Ova viljuška je baš cool. Živeli, devojke? I još jednom. O, da. Pogledajte kako se moćno okreće. A sad ću baciti usta. Promašila sam, ali nema veze. Ovo je gadno. Sada želim da probam svoje nudle. Moje su sa ukusom Hubabube. Mogu praviti baloni, to je cool. Ups, ovo je preteško. Jo. Dijana, moramo joj pomoći. A šta radite? Hvala što ste mi pomogli da ustanem. Ali nikako ne mogu da se oslobodim ovih nudli. Pogledajte. A znaš, mi ćemo ti pomoći. Hej, šta radite? Ovo su moje nudle. Devojke, ostavite mi bar nešto. Vrti mi se u glavi. A sad ćemo naduvati baloni. Šta? Od moje žvake? Sram vas bilo? Ma daj, ne ljuti se. Jedno želelko. 10 očiju. Oho, kod Nancy je 100 očiju. Divno. Prva je Dijana. Ponovo ima samo jedan komad. Ovo je baš ukusno. Šteta što je tako malo, ali svakako sam zadovoljna. Sviđa mi se. Eto, sve sam pojela. Ko je sljedeći? Sad ja imam 10 žele očiju. Poješću ih uz pomoć Popcubesa. Divno. Pogledajte, sve sam pojela. Baš brzo. Nancy, pomozi. Zagrknula sam se. Ne mogu da dišem. Hvala, Nancy. Nema na čemu. Dakle, sad je red. Moram da pojedem čak 100 žele očiju.
Zvuči jako jednostavno, jer su oči mnogo ukusni. O, a unutra je džem. Divno. Hej, Dijana, nemoj da zavjeruješ u moju hranu. Ovo je samo za mene. Daj mi barem jedno oko. Cicija. Želim sve da pojedem sama. O, nevjerovatno. Pa daj bar nešto. Nemoj, ovo je samo za mene. O, ideja. Imam čarapu. Ni najsvežije, ali tog će biti dovoljno za moju ideju. Napravit ću lutku. Pogledajte, baš je cool. Dakle, ova lutka će čuvati moje žele oči od Dijane dok ja budem zauzeta jedenjem. Zar zaista misliš da ćeš me zaustaviti ovom čarapom? Marš odavde. O, divno. A, pusti me! Pusti me! Ne čujem ništa. Pusti, a? Dobra lutka. O, Dijana, ćao. Baci kocku. Oho, toliko vafla. Nikada nisam vidjela ovoliko. Nancy ima 10. Nije loše. A koliko je kod Dijane? Dijana ima samo jednu. A meni je dovoljno. Čak i ova jedna vafla će biti najukusnija sa ovim sirupima. Samo bih dodala još malo ovoga i ovoga. O, divno. A sad ću da probam. Jedva čekam. To je preukusno. Oduševljena sam. Devojke, a šta čekate? Razmišljam kako da pojedem svoje vafle. I došla mi ideja. Ništa bolje ne mogu smisliti od šlaga sa vaflama. Mogu ih čak i zalepiti. I onda ću dobiti kućicu. Skoro sam završila. Još malo. Eto, gledajte. Zar to nije cool? Dakle, vreme je da probam. Wow, mnogo mi se sviđa. Oho, to je baš dobra ideja. A znate šta? I ja ću napraviti kuću, ali ću koristiti Nutellu, a ne šlag. Nutella je mnogo lepša. A dakle, treba zalepiti ovdje i ovdje. Da, odlično mi ide. I još malo Nutelle. A gore ću staviti još jednu vaflu. Lepota. Jao, ne mogu da odolim, moram da probam. Divno. Imam toliko vafla da mogu napraviti čitavu tvrđavu. I stavit ću vojnike na svoju tvrđavu da je brane. O, kako cool. Oho, svaka čast. I na svaku tvrđavu mora napasti zmaj. Ukusno. I sad će gladni zmaj sve pojesti. I tebe će pojesti. Zmaj će se pobrinuti za vojnike, a meni ostaje tvrđava. O da, ovo je moj raj. Probaj zmaju. O, Nutella se skvrnula na vaflama. Sad je još ukusnija. Bilo je odlično rešenje koristiti Nutellu. Jao, prejela sam. Wow, toliko slatkih žele medvedića. Dijana ima 100 komada. A Chloe samo 1. A kod Nancy, 10 komada. Wow. Da, konačno mi se posrećilo. Dobro, ali ja prvo počinjam. Došla mi ideja kako mogu povećati svog jednog žele medvedića. Samo ga treba malo razvaljati. A vidite? A već je postao veći. Super! O, to je nevjerovatno ukusno. Ali baš malo. Volela bih više. Koliko ih imam ja? Da, 10 medvedića. Moram ih rasporediti tako da dobijem 2 fudbalske ekipe. Ovdje ima toliko koliko mi je potrebno. To će biti odlična igra. Ko postigne gol, tog ću pojesti. Gotovo, spremna sam. Evo vam lopta. Hajde, igrajte. Ja tačno, sad igrajte. Opa,
Osjećam da će uskoro biti gol. Hajde, gol, jesam rekla. Dakle, vas ću pojesti. Nastavljamo našu igru. I još jedan gol. O, da. Ovo je najukusnija igra na svetu. I još jedan gol. Skoro sam sve pojela. Ostalo još par komada. Eto, sve sam pojela. Igra je završena. Sljedeći. Sad je došao red na mene. Toliko želim da probam svoje medvediće. O, divno. Toliko vas ima da ću baš dugo jesti. Divno. Gledajte, sad ću baciti i uhvatiti. Da, tačan pogodak. Mogu dugo da uživam u ovako ukusnoj hrani. Želim još. Jao, iskreno, umorila sam se da jedem. Treba nešto smisliti. O, znam. Premestit ću neki deo u činiju i sad ću to sve otopiti. Da, želim napraviti tečni džem. Ovo će biti vrlo ukusno. Odlično, spremno je. Sad čekat ću da se ohladi i probati. Vreme je da probam. Wow, prelepo. I ukus je dobar. A zašto mi niko nije rekao da ovo može biti ovako ukusno? Čak mogu da napravim nešto cool od ovog rastopljenog džema. Činija mi više ne treba. Počet ću da stvaram nešto. O, to je super. Je li imaš ideju šta želiš da uradiš? Svi jedva čekamo da saznamo. Wow, ovo je veliki medved od džema. Izgleda nevjerovatno lepo. Hajde, probaj ga što pre. Vidim da je Dijana oduševljena. Devojke te tako posmatraju. Sigurno i oni žele da probaju to. Izvinite, ali ja sam već sve pojela. Žao mi je.